Nalazimo se u bazi Mrče, zona odgovornosti druge brigade kopnene vojske koja je bazirana u Kraljevu, na nekih 35 km od Kuršumlije, u bazi koja obezbeđuje ovaj deo administrativne linije sa svojih kapacitetima koji omogućavaju da možemo da kažemo da je ovde bezbedno. Naravno, uz one probleme koji postoje, pre svega koji se tiču bespravne seče šume, sve drugo je stabilno. Danas smo ovde upravo na veliki pravoslavni praznik da obiđemo vojnike, da kucamo jaja i da im poželimo svu sreću u budućnosti, da budu bezbedni u budućnosti i da nastave da izvršavaju svoje zadatke na najbolji mogući način. Posebno mi je drago što je ova baza, da kažem, jedna od najudaljenijih od urbanih naselja, a kao što vidite, raspoloženje je jako dobro i vojnici svoj posao obavljaju na visoko profesionalan način, što je jako važno. I podsećam da su u zimskim uslovima pomagali i civilnom stanovništvu, što vam je takođe u okviru naše druge misije jako važno.